Čovječe, sam sam ovdje u sigurnom treningu u ovom. On je ošao editat vide i ostaje mene sam da ja tu treniram. Čovječe, gledajte šta sam napravio. Oj, valjda se neće na ljudi zbog ovoga. Gle ovo, Isuse. Nema šanse da stignete ostaviti like i preplatiti se na moj kanal prije nego što udarim Tonija u glavu. Mogu svake sekunde. Bam! Ma nisu oni tu uspjeli. Niste 100% uspjeli. Joj, valjda se neće na ljudi šta sam mu to potrgao. Nije mi stvarno treba ostaviti u njegovoj teretani, sam da treniram. Ma ako se on naljuti zbog ovo što sam ja potrgao ovaj pod, ma nema veze, ja ću vam pokazati koja je hrabrost. On misli da sam ja neka kukavica, da sam slabić. Ma sad ću mu ja pokazati, evo ovdje ima neke rukavice, ove boksačke. Ovo su neke male rukavice, ne znam kako on uopće oblači ove rukavice. On ima neke, valjda bebe ruke, ne znam, neke male ruce, imam probat. Da li meni stane, joj, nekakve, znači istina je, on ima neke male ruke, meni jedva stane ovo. Dakle, joj, nekak sam uspio, evo, sad ću da mu pokažem neke finte, neke fore, da mu izvan dok on tamo edituje. On misli da sam ja neki miran i povuče dečka, sad ću ja njemu pokazat ko je pravi, ja naprkat. Joj, moram ga nekak na manu da dođe ovdje, budem spustio uteg, ovaj teški na pod, da budem napravi jedan glasan zvuk, tak da... Šta ovaj lupa, Toni, pa nisam mu dao teretanu da mi je uništava, evo, sad neću ni stići za editat video, koliko je sati? 18 sati, 5 minuta, joj, budala jedna, nije valjda nešto razbio. Toni, šta radiš, nisi normalan? Šta je bilo? Šta će ti rukavice, šta ti govoriš? Da te previjem sad malo. Šta? Ti se ti malo praviš važan, a? Se praviš važan, ti se tuko. Ljudi bi se tuko, šta mi... Aj, dosta, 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 došli ti trenirat ko mene, što glumiš, frajeru? Ljudi moji, jesi ti strgo, pa nemoj bacati, pa ogrebo si mi pod, pa ko će to platiti? Pa ti plati, imaš para. Ljudi moji, vidiš šta priča, frajer. Pa možda imamo od YouTube-a, ali treba snimat svaki dan, jesi ti normalan? Šta ima veze, ti imaš dalje novaca. Aj, nemoj me sprdat, jesi ti stvarno ogrebo? Jesi ti stvarno ovo napravio, nemoj me sprdat. Šta glumiš sa tim lokalcama? Pa šta ima veze, šta jesu? E, ljudi, danas, ja ne znam, jesi ti moj prijatelj uopće, ja te nisam navikao takvog, ljudi, znamo se od osnovne, uvijek si bio miran i povučen, šta ti, zašto si takav? U čemu ti pričaš? Uvijek sam tako bio. Ljudi moj, ti si pojio neke tablete danas prije treninga, da nisi ti malo prije workouta više popio danas prije treninga. Uopće te ne razumijem, u čemu ti pričaš? Uvijek sam bio takav, sad... Nemoj plašit lik, ja sam se navikao da ti, pa zar, čekaj, tu ti je mobitel, jesi ga gledao TikTok? Pa ti inače lik, ti nikad ne počneš trening bez mene, kako sam sad obukao rukavci i ovo tu, zašto si to radio? Jesi ti normalan? Meni je dosta svega više, bo, ostaje se mi samog ovdje u teretani. Čekaj, čekaj, čekaj. Ti stvarno misliš da možeš biti bolje od mene? Šta? Ljudi, ja ti misliš? Ne, ljudi, sad sam ga naživcirao, ala. Joj, Cigane, da vidiš samo što sam ti od poda napravio tamo. To će te sigurno naživcirat. Što sam napravio? Nemoj me... Vidio ono tamo. Jesi ti normalan? Joj, mene ne mogu tako lagano stvari naživcirat, pa ti si bole... Jesi ti stvarno ostrgo meni pod? Ne, šta? Ti si mi... Jesi ti bolestan, lik? Što si mi napravio? Ljudi, otkide pod, no to što ti plat, imaš ti i dalje puno para za to. Ljudi, šta je napravio sa poda, vidio odvali, pa kak si to uspio, majko moj, ostavim te 10 minuta u teretani samog i strgaš mi pod, jesi ti normalan? Pa ti mene ostavi u teretani samog. Ja i ti, ako se danas ne potučemo, ja ne znam, ja se nije zva Cigane, ti si namjerno to obuku, ti se ovo potusalo. Ljudi, on mene sprda, ti radiš neki prank. Šta, kakav prank, odmijao sam, stvarno. Ti si uzeo kamerman sad da me prankaš, šta radiš, jesi ti normal, ljudi? Kakav prank, o čem ti pričaš? Ovo, ja ovo ne planiram popraviti, ja sam ti dao free teretanu, ajdemo van, dođi. Aj vani napolje da se potučemo ako to koš. Ljudi moji, to nije danas nešto vatren, sad ću vam ja pokazat. U čemu ćemo se tući? Nemam nikakve posebne tenisice. Možda u šlapamo. Kakve tenisice? Gledaj ovo. Ko je ti kukavica? Ajde, ko pravi muško. Joj! Znači... E, lik, znaš kak me živciraš, frajer? Svoje, e, nemoj te sad dođem. Aj, na travu dole, nemoj se pravo... O, ljudi, šta će ti cigla napravo sad? Gle, nisam... Jo. Aj, dobro, aj, nisam ti ja curte, sad ćemo ljudi pokazat kak se tučemo, kak se oš tu, šta hoćeš, hoćeš se hrvaš, šta hoćeš? Pa normalno, borilački. Ja sam Matija, su neki tijan pokazivo kak se tu, zašto su ga prebli buli, to jest, prebli su ga neki kidare iz osnovne. Mi došao prvi lik, došao mi s leđa i uhvatio me ovak i držao me. Kako, zašto ga nisu ovak zabio mu ruku? Brajeru, jači on, ne mogu što da radim. Ljudi, to je neki teški lik, 150 kila. Ne, vjerojatno je teži nek ti debeli, neki krmak. Tamo, kod škole, kad imaš 60 kila, počeli smo ga trenirati u teretani, Toni, ti skrenuo dolaz u teretanu sa mnom i Matija, samo tako. Ko je ti ovo? Ti, aj, molim te reci. Trenam već mjesec dana i vidim već sad vidim rezultate na rukama, znači 3 cm su se već povećali. Pa mislim da sam sad jači od tebe. To tebi smiješno, sad ustajem se, aj, da ti pokažem, da vidiš šta je. Gledaj sad, odmah se kamerman, gledaj sad ovo, ljudi, šta...
Hoćeš neki čen, a? Pom! Ljudi moji, ovo će biti raper. Ja se smijemo tu na YouTube, hoće oprisati video ovo. Znači, smijemo, šta će biti? E, ti si... Kukavac, ti... Da zbog YouTube videa. Freru, ti si tražio ovo. Ti si tražio da se mi tučemo. Ja ne znam kako ga krenem. Ajde, znači, ljudi, ja ne znam kako da se tučem sa njim. Spor, nešto si spor malo. Pa gledaj sad ovo, sam dođem ovako. Sad ga jedno opali u glavu, gotov si. Evo ti, nogica fino. Ne! A, nek ti je pa, da se bar slomi. Pa ti nosi mobitel. Čekaj, nije fair borba, moram ostati mobitel, alo. Lik, ne približavaj mi se, čekaj, nije fair borba. O, šta ne, pusti ostati mobitel, alo. Ti se tuku zaprave, ljudi moji. Neću bježat to, ljudi. On se stvarno će boći. Kud ideš? Kud bježiš? Kukaj se jedno. Slomit ćeš me kameru, debilu. Ljudi, on mene sramoti pred kamerom. Sramotiš me. Gledaj, sad ovaj put. Dođi vamo, dođi vamo, ljudi. Ja ko u igrici neki. E, a ušte ti stvarno tuči, ćemo mi se Poslano, se... zašto ne bi se tukli? Ljudi, ja mislim da on se sprda samo. Ovo da ti sad pokažem. Ajde, ne usudiš se, ajde. Moj brat, debilo, šta si mi napravio? Šta, pa nisi valjda od tog jednog udarca. Ja ne mogu vjerovati. Kako si ti slab? Znači, ja ne mogu vjerovati, ja ste u jednom udarcu. Nisam ni gledao, debilo, jesi ti normalan? Udari me u oko, jesi ti... Daj, ti mene prenkaš, 100%. Ne prekam te, bez rezonanci, boli me. Ala, šta si mi napravio? Dobro, aj priznajem ti, ali opet, da li vi priznajete, ljudi, ovo je bio nefer udarac, ovo je bio piljao. Kako nije bio fair udarac? Lik, spičio si me u glavu, ko da ti je, nisam gledao. Pa nije da se ne borimo. Pa nije lik, da se borimo. Lik, da sam gledao, nikad me ne bi tako udario u glavu, ala. Ja. Dobro, prvu rundu si pobjedio, daj mi ruku. Da budi ruku? Sportaš? Ti ja sam. Pa si ti meni prijatelj, ali nisi sportaš, ovo je sportski, ne borimo se. Da, skinč. Frajeru, borimo se beze, onako, ja ne mogu vjerovati, ljudi, on stvarno ozbiljno, šta ti je danas? Nisam uopće gledao, ljudi. Težak sam, šta je bilo, a? A gledaj sad u čemu te mogu dobiti, gledaj sad ovo, ljudi. Bam! Da, šta je bilo, smis, da. Ljudi, spičio me ovdje, mi ljubi často. Jel imam nešto crveno, ali kako je? Kako je stanje sa glavom? Ma ništa ti nije, ovo ti glumiš. Oj, sad kad te to nije, sad ću ti pokazati umijeće hrvanja. Trenirao je Cigman, ljudi, 6 godina hrvanje. Ma kad si ti trenirao to hrvanje? Ti nisi trenirao, sorry. Koji si ti slabić, frajeru? Pa ja sam 6 godina trenirao. Sad ću ti pokazati te koje slabić. Evo, misli, ljudi, sam ako mu se dočepam nogu ili nečega, gotove 100%, ja vam garantiram. Lajkujte ako ste za Cigman, ako mislite da će ja pobijediti. Tek smo na prvoj rundi, Tonči, moji dragi, neš ti. Druga runda, a? Ne moš ti meni ništa, ja ću ti sad pokazati. Ti nemaš pojma. Lajkujte vi ako mislite da sam ja jači od njega. Ne mogu vjerovati sa takvim ručicama, vidi ovo. Kakva ti je tu ručica, gledaj šta ja imam, čovječe, šta je to? To ti je samo za ukras, čovječe, ti ne koristi. E, ovo ti je bio laki udarac, ovo ti je bio sretni udarac. Ja ne mogu vjerovati da mi je uspio dok nisam gledao. Pa i svakog moš u nesvijestak ne gleda. Micko, ovo ćete ti boriti. Zazam se, ljudi, samo Micku. Da, samo stari Micku, moramo ga odaviti, da ja ne pao slučajno na njega. Jednom kad sam ustao rep, kad je on krenuo vrištat, ljudi. Pa znaš ti, ja sam susao od straha, koliko je to bilo ono... Okay. Ajde, joj, šta čekamo, vi, šta duljimo, ajmo... Potpuno si upravo, a hoćemo mi igrati u neku nagradu, pare ili nešto? Može, za tvoj YouTube kanal. Ala, ljudi, bolje da se borim sad, ko da mi je zadnji dan na životu. E, nema šance, čuješ? Šta ne? Znaš ti koliko vrijedi moj YouTube, jesi ti normalan? Pa zato se i borim. Ja imam vrijedne fanove koji me gledaju non stop i koji me vole gledati. Šta mi da će tebe gledati ako dobiješ moj kanal, jesi normalan? Nek šta? Ljudi moji, ja se ne slažem s ovim. Ja se pripremam, evo ovdje. Kako ti je to zagrijavanje, Toni moj dragi? Sad ću ti ja pokazati, gledajte sad ovo, ljudi, dođite. Gledajte sad kako se zagrijava za pravo. Ja sam trenirao hrvanje, znam točno što treba raditi. Prvo ćemo napraviti koliko ćemo zgibova. Šta mislite koliko da napravim? Ajde, napravit ću 5 komada za početak. 1, 2, 3, 4, 5, bez problema, ljudi, mogu možda 25, koliko ti imaš zgibova? Ja mogu više od tebe, sigurno. A sad ako ne vjerujete u to, ma nema šanse provjeru, ma kakvi. Joj, grč me uhvati, nisam dugo vidite, nisam baš u formi, iskreno. Koliko je to sklekova, kako moš, ma nemaš ti ništa, kako moš, aj brojite mu ljudi u komentare, pišite mu 1, 2, 3, ma šta je to, ništa, jadno, 4, 5, 6, ma kakvi to, ma ljudi moji, gledajte sad mene, gledaj kamermane, gledaj ovo sad. Jo. 3, 4, bam, kako bam, je to neke nisi, bam, ma bam, da. Bam. Pa ja mogu poleći, ja mogu ruski napraviti ono bez noge, ljudi. Znači. Ajde, te vidim. Runda može početi, a? Ajde, te vidim. A ovdje, kakav ti je to gleda, nije to ništa. Šta? Ajde, dođi Tonči, dobro, dragi, dođi Tonči. Dosta, ja, cigone, dosta. Nije dosta. E, šta je krvalj, a? Druga runda. Da se predaješ? Predajem se. Ne, ište pustiti, ljudi, ja sam ga stisnuo svoj snagom. Da se predaješ? Predajem se, dobro je. Druga runda je tvoja. Ovo je bilo tako brzo, Toni, pa evo, razočarao sam se, vidiš te umjeće krvalj. Evo, tako sam ja tebi u prvoj. Daj, pet. Jo, kako? Daj, pet. Ovo što opet obarat, a? Ljudi, ja ne znam što je tebi danas.
Ali ne, moram ti priznat. Skoro si mi nogu slomio, čovječ. Moram ti priznat, čuješ? Ljudi, ovo je bilo malo zamor. Moram ti priznat, stvarno si ono hrabar. Mislio sam da si kukavica ono. Jako, da se ne voliš tući. E, bježi Micko, nemoj tu doći. Ne, stvarno si dobar, je. Dobar si, ja kad te ščepam, vidio si, kad te ščepam i povučem za ruku. O, kad te ja. Ne, bravo, tako, koliko puno ljudi. Ali ljudi, koliko vas misli da je onaj prvi udarac ovdje, sad mi je malo nateklo oko, vidite. Koliko vas misli da je to bio, ono, skemar, ono, glup udarac? Zašto, ono, nisam gledao, razumiješ? Nije fair, brate mili, ali dobro, ajde. Ista stvar je ovdje bilo. Ajde, dobro, kao ista stvar, je, nisam obranio kak treba. Šta vi mislite, napišite ljudi u komentari, dat ću vam srce. Šta ove budale vam mlataraju rukama, udaraju se ko djeca, a 20 godina imaju. Sad će njima pokazat ko je Baja, ko je ovdje Rambo. Neće oni men skakati ovo po dvorištu, po ovakvoj najvećoj vrućini, kad sam najviše nervozna. Sad će njima pokazat ko je glavni. Sad će vidite oni. Hajmo, je spreman za treću rundu. Ja, nek šta, jes? Joj, cigane, ajmo, mama ti je ljuta, a mi odade. Što si kukavica? Ti si kukavica, ne boj se moje mame neće radi. A što radiš? Bježi! Upomoć, ide sa ovim lopom, bježi, naljutili smo, naljutili, bježi. Kuda idemo? Ona jača od nas, dvojica, oba dvoje, bježi. Gdje stani, prestani, nemoj. Pa ni jelo ne mogu napraviti u miru od vas, naganjate se tu kod djeca od 5 godina, jel vi imate 5 ili 20 godina? Pa zezali smo se, tak, Toni? Zezali smo se. Zezali smo se, ajmo, ajmo, iš, ajmo, dosta, nemoj dosta. Nemoj se derat na nas, Toni, bježimo da ovdje. Nemoj se ramotiti, ugledaju nas ljudi okolo, zašto tako dereš nas, ljudi moji, eto sad vidimo ko je pravi Baja, Toni, pa ti se pravi važan. Nećemo više oprostiti. Što si nas napala sa tom oklagijom? Jesi ti normalna? Galamite tu i vrištite. Ljudi, oprosti. Smirte se. Oprosti, Toni, što je ovo bilo? Jo, nisam ovo uopće očekivao da se dogoditi. Pa šta? Cigane, stvarno, oprosti mi. Prihvaćam tvoje oproštenje. Baš si mi čudan danas bio ono, odakle ovakav, Toni. Zašto si Toni ovakav? Zato što ti uvijek izgledaš jako, ono, kada da kažem... Kako? Kao neka faca velika, ono, puno mašića. Dobro. I ti se znači cilj zbog toga? Da. A, ljudi moji, svaćam te, ali opet nije to razlog sada da se tako kreneš pravo važan. Pa ti se pokazati drugačije. Tio se pokazati. Tio sam i... Aj, pošteno smo se borili, nek bude jedan, jel može? Nerešeno, može. Nek naši fanovi napišu jedan, pošteno smo se tukli, borili. Bilo je zanimljivo, ali opet, ono, ozbiljno, shvatio, udario si mi ono... Nisam te valjda jak udario. A nisi, jel mi crveno išta, jel se vidi išta, a? Pa ja ne vidim baš. Ne, a ništa, dakle, dobro, ali gle ovo na kraju, kako nas je rastiralo, likuša. Ko baba Greni, gdje je ona? Ja stvarno ne vjerujem, ono, šta da nas je uotla? Šta da nas je opala sa tim u glavu? Maj... Ja bi imao korak od dana. Ja mislim da bi tebi ovo kod ovog čela narasla velika kurga ovako ljubičasta, lik iz ovog presmiješao. Ne, ne, ona je stvarno poludla, ali dobro, aj smijeta, može da kuha jelo, stvarno je dobro rekla. Nemamo 5 godina, imamo 20 godina, tak da... I evo da vam se malo javimo situaciji sa mojim okom, pa se ti tuci sa Tonijem, baš sam se sad... Smorio ide dosadom jako, znači otišao je kući frajer, pozdravio sam ga, fino smo prožili ruke, sad sam ždero ko majmu da sam završio trening i htio sam da vam javim, pogledajte šta mi je soka. Znači ono kad me zveknu, kad sam ja njega namamio, čekaj, ovdje je baš mračno, ajde odemo do ovoga WC-a da vam pokažem. Nemam sad ni kamerama na gogu, ošla je, znači poludla je, zato što kad je vidjela ovo da smo se tukli kod dvorišta živčana je bila, nije se odmorila nikako. Joj, gledao kako mi se natekle bubuljice ove, kako mi je, ček da upalim ovo svjetlo. Pošto nemam, ala, glavo, znate kako nabubrilo, glavo kak je, ala, stari moj, kak je nabubrilo. Jo, ali ljudi, ja ne znam, ne, ovo nije fair, 100%. Ja u sve živo mogu se klati da to nije fair. Znači ja sam njemu rekao, aj ti, ajak se usudiš, on je stvarno se usudio, jel on meni, ako mi možete pisati, jel on meni prijatelj u komentari ili nije, znači, da li bi pravi prijatelj to uopće napravio, ja nisam siguran, ali ovo, pogledajte. Ala, brate, meni gledaj kak je naranđasto ovdje, ja ne znam, zar ne bi trebalo biti plavkasto? A kad piplem, i čudo da mogu otvoriti oko, vidite, oko mi nije crveno, ali okolo ovdje, kak je ovo pada mi dole, gledaj, na drugoj strani nije baš to oko, mislim, je malo je, ali, i kak mi pada oko ovdje, brale moj, šta je sa mnom, čovjek me unakazio, rođo moj. Dobro, nije mi barem izbio zube, zubi su mi dobri. Dobro, tu i dalje ima bubuljice po faci, možda ima toga, ali ne stvarno. Više nikad se neću sa njim tući, nisam očekivao da je to ni takav. Vidjeli ste da je on jako miran u svim drugim videima. Znači, snimali smo sa lopom video kad ga je kidnapao, nije se tio boriti uopće protiv lopova, pružiti mu otpor, ali ovo kad pogledam malo bolje, aj, brale moj, fino me izudarao. Znači, lajkujte video ako mislite da je Toni stvarno napravio dobru štetu i da se dobro tuku protiv mene, s obzirom da ja treniram u teretani, malo su mi sad pali mišiće, niš nisam jeo i ovo me grč hvata, znači uvijek kad ovo napravim, zabaga mi se mišić. O, evo tebe, gle ovo, nisam očekivao kamera na gogu, šta radiš tu? Što je tebi?
to na očima što? E, to ti je zašto nisi uspjela za usta mene, pa e, dobro da ti meni to nisi napravila sa onom oklagijom kad sam me lovila, vidi ovo što mi je napravio Fred. Pa lijepo sam vam rekla da ne mlatara. I nemoj sad zvati, znam kak si ti luda, ti će zvati njegove roditelje, 100%, zvat ću njegovu čavleta. Pa ja sam rekla nemojte to rad, nemojte galant, nemojte mlatarat jedan na drugog onim rukavcama, to je opasno. Šta misli da ti oko isurlo ili nešto? Ma ne, nemoj mi govorit o oči da će mi isurt oko, bez ti normalan, brate. Pa vidiš koliko vam tebe zveknuo, znaš ti kako je tebe ruž, ali ti vidiš sebe? Vidim, naranđasto je, brate. Marija, pogledaj mi oko, vidi mi oko. Vidi kako se udario, gledaj. Pipi mi oko, Marija, gledaj mi oko. Udario Toni, gledaj. Vidi. Toni, zločasti Toni. Zločasti Toni. Nije dobar. Ali nije, to nije samo gdje vam nešto došlo, rekao je sam da je bio ono... Ti a hoćete jedan... se vi klati, sigurno ste se u neku lovu kladili. Ne, kladili? ne, nismo se lovili, šta pričam ja, ljudi, ja sam stvarno, mene on mozak lovili, šta pričam ja, ljudi, ne stvarno, kad me upalio glavi, ja sam samo ono, izbezumljen, čuješ? Pa da, pa vidiš kako je to tebi ružno. Aj ti meni, dosta priča, aj ti meni leda donesi, aj ti meni leda, znači, nisam ovo htio vam snimat ovo sa kamerom, ali ovo je stvarno katastrofa, gle mi oko. Dosta sam već... Da ti zalijepim to, znam. Ili imaš neki za ovo, ne? Lijepilo neko, ajde nađi gore, please. Ti će vam naći onaj kufer, pa to nije dobro nikako, sad je i kasno, sad je i ne radi. A dobro, aj barem su ljudi uživali ovom video, barem je bio zanimljivo, evo već pada mrak, vidite kak je mračno i katastrofa. Ali dobro, nije toliko strašno, malko je ovdje okolo. Da, Marija, pada mrak, nemoj ni ti vani sad ići, oj, vrate mi, je li to ni stvarno, ono, užasan, baš jak. Je snašla? Da. Ajde, daj, molim te, samo gdje mi sam to, a šta je to? Pa to ti ono, da staviš na oko, da ti lakše bude. Aha, ovako? Da. Pa daj mi neki selotep, nešto zaljepim ovo tu na. Imam neko, sam smeđe, lijepo, ono. Sad još gore, sad mi se ne otiče faca, brate, mili, katastrof. Ajde, nes brže to, ovo je baš,